Kako bi da radi samo ono što mu prija? Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utopija. Podcast Utopija. Utopija podcast. Zato sam i pokrenuo podcast i autokast. Ma važi, hoćeš da se igraš. A šta glumiš, novinara? I to loše, zato te niko i ne prati. Misli ti šta hoćeš, ali sada pričamo o odgovornosti. To što ti misliš, to je kako mali Perica zamišlja da svet funkcioniše. Znači ti misliš da postoji odgovornost u ovom društvu. Ima je, onoliko koliko treba. Nema je uopšte ako se ja pitam. Pa zato se i ne pitaš. Čekaj, zar stvarno misliš da je odgovornost nepotrebna? Da bome. Vidi, na odgovornost pozivaju samo oni koji gube. Opozicija u politici, poraženi u sportu, žrtva u krađi. Pa hajdemo onda po redu. Kako si počeo da nabrajaš? Hajde objasni, šta si mislio? U politici. Samo opozicija kevće za odgovornost, da bi došla na vlast. A čim zasedne, sve se zaboravi. Pa to je očigledan dokaz da odgovornost ne postoji. 5. oktobar 2012. Hoćeš da kažeš kada političar slaže da ne treba da snosi odgovornost? Pa snosi on neku vrstu odgovornosti. Ako ne glasaju za njega, to mu je kazna. Pa to je problem. Svi političari su svesni da neće odgovarati za neistine ili krađe, za nezakonito bogaćenje, za korišćenje svog položaja. A narod ih još ponovo izglasa. Znači ne postoji. Ne, nego niko od njih nije uhapšen ili završio u zatvoru zbog svojih postupaka. Sve se završi sa nanogicom. Malo opanjkavanja dok se ne zaboravi sve. A možda nema uslova za kaznu. Ili se potrude da nestanu svi dokazi, svi uslovi za kaznu. Ako opozicija laje i ne odgovara za to, zašto to ne bi mogla i vlast da radi? Sve je dozvoljeno. Vidiš, tu je problem. Ne sme da bude sve dozvoljeno. Svako bez razlike mora da odgovara za svoje postupke. Ti to sad o utopiji pričaš. Pa zato i jesmo tu gde smo. Jer svako zna da može da se izvuče nekažnjeno. A šta je sa onima koji su uhapšeni? Sankcionisani? A politički su bili podobni. Čekaj, ti sada obrćeš stvar. Sistem vrednosti. Ti pominješ neke incidente kojih ima nekoliko, a koji su verovatno i pušteni niz vodu, samo da bi se zapušila usta neistomišljenicima. Pa da je tako kako ti tvrdiš, hapšenja ne bi ni bilo. Hapšenja bude. Ali ko stvarno odgovara? Hajde bre, šarada traje neko vreme dok se ne desi neka nova vest koja će da skrene pažnju javnosti sa problema. Ili problema i nema. Ima na kraju krajeva ti što su uhapšeni, pa pušteni, oni tuže državu koja plaća penale, to jest mi plaćamo, pa za to niko ne odgovara, samo se prebacuje na drugi sektor. Bre, ti ne prestaješ da tražiš dlaku u jajetu. Neke stvari funkcionišu tako kako funkcionišu, prosto ih treba prihvatiti. A što ne gledamo obrnuto? Većina se navikla da stvari tako funkcionišu, pogrešno, pa je lakše da se to prihvati nego da se popravi. A ti bi da ispravljaš krive drine. Ne, nego ti ne želiš da se potrudiš da se radi kako treba. I da svako treba da odgovara za svoje postupke. Slušaj, u ovoj zemlji, tvrdim, ne može drugačije. A ljudi ovde ne znaju drugačije. Ali kad odu u inostranstvo, onda znaju. Onda se uklope. Pa budu i za primer. Šta hoćeš da kažeš? Problem je što ne želimo da štrčimo. Da talasamo. Ovde ako radiš kako treba, onda štrčiš. Budala si. Tamo, preko. Obrnuto. Slušaj, to nije problem. To je adaptacija na činjenično stanje. I to je pohvalno. A to što ti maštaš o utopiji, pa to je za naivčine. Ha! Hoćemo dalje, o sportu? Može. Tu te čekam. Pa samo poraženi zovu na odgovornost, a ne vide svoje mane koje su odgovorne za poraz. Ima tu istine. A šta je sa divljanjem navijačkih grupa? Pa i tu političari ćute, niko ne snosi odgovornost. Dobro bre, u žaru navijanja masa svašta kaže. To nije za primer. Ali kad masa u zanosu razbije glavu, polupa autobus, zapali nešto, preti nekome. Pa to je problem individualaca koji su sigurno procesuirani, kažnjeni. Da su kažnjeni ne bi se ponovio sličan incident, nego se zna da vlast ne mari i da niko neće odgovarati. Opet ulaziš u teorije bez konkretnih dokaza. Pa izvuci zaključak, to su dokazi. Ako imaš rupu na krovu kroz koju ti ulazi voda,
Hoćeš li zapušiti da rešiš problem ili ćeš se moliti Bogu da se ne ponovi? Porediš dečije primere sa komplikovanim, višeslojnim problemima. Problem je problem. On se reši ili se ne rešava ako je potrebno da njime manipulišeš. A gde se tu sport uklapa? U ovom slučaju navijačke horde koje su potrebne kao neka vrsta organizovane vojske ili policije koja je potrebna vlasti. Oni su kao okupljeni oko kluba koji navijaju i zato opet mnogo pretpostavki koje su toliko očigledne. Dobro, a kako si rekao treće? Žrtve pozivaju na odgovornost kada su pokradene. Tako je. Što nisu predupredile da se krađa ne dogodi? A što podrazumevaš da krađa treba da se desi? Jer u takvom svetu živimo. I tako se vraćamo da je distopija normalna, a utopija i prave vrednosti su budalaštine. Eto, vidiš kako si lepo shvatio. A šta vi mislite na ovu temu? Ostavite komentar. Podelite svoje gledište sa nama. Ili kažite zašto se ne slažete. Zapratite kanal. Podelite sa prijateljima. Ajde, vidimo se sljedeći put. Hoćeš da izađem ili da nestanem? Aj zdravo. Svako bi da radi samo ono što mu prija. Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utopija. Podcast utopija. Utopija podcast.